U Novopazarskom klubu Heroja održana je prezentacija programa obezbeđivanja donacija za mlade pod nazivom Superste.net. Program se sprovodi već 10 godina uz finansijsku podršku Erste banke. Za realizaciju projekata iz oblasti kulture, umetnosti i obrazovanja mladima od 16 do 35 godina, ovaj program može obezbediti sredstva do 500.000 dinara. Za kreativne mlade pojedince ova prezentacija bila je prilika da saznaju više detalja o tome na koji način mogu aplicirati za sredstva, kako mogu da dobiju i da na najbolji način iznesu svoje ideje, kako mogu da se prijave i postanu saradnici programa Superste.net. Danas smo u Novom Pazaru da predstavimo program Superste.net koji je namenjen svim mladim od 16 do 35 godina koji mogu da se prijave na jedan od tri konkursa koji su trenutno aktivni. Jedan od konkursa namenjen je neformalnim i formalnim grupama koje mogu da prijave projekte iz oblasti kulture, umetnosti i obrazovanja i da dobiju podršku u iznosu do 500.000 dinara za sprovođenje projekta. Drugi program namenjen je mladim kreativnim stvaraocima, pojedincima, koji bilo da se bave pisanjem, bilo da se bave slikanjem, fotografijom, filmom, animacijom ili bilo kojem drugom vidom kreativnog rada, mogu da se prijave i da postanu pobednici kluba Superste i saradnici samog programa i u narednom periodu da svojim radom i svojim stvaranjem podržavaju program i ostale učesnike. U klubu Heroja predstavnike programa Superste.net ugostila je Fondacija Front. Zato što je naš grad, Novi Pazar, pun heroja koje mi želimo da predstavimo ako i nisu poznati našem gradu, tako da je ovo jedan od načina, ove večerašnje prezentacije će na neki način da istaknete mlade ljude, a već sledećim programima koje će imati klub heroja vidjet ćete da su to sve različiti ljudi, mladi ljudi, a i oni stariji koji su zaista značajni za naš grad. Osim sredstava za sprovođenje projekata, program Superste.net kreativnim mladim ljudima nudi i mentorstvo i saradnju. Program se sprovodi već 10 godina, a rok za prijavu je 17. maj.